Predsednik Srbije kaže da mu je čast i da je ponosan što će imati priliku da prisustvuje saboru Srpske pravoslavne crkve u ponedeljak, na kojem će se govoriti o Kosovu i Metohiji. Na pisanje pojedinih medija da su neke vladike protiv njegovog obraćanja, Vučić naglašava da nijedna vlast u Srbiji nije uložila u naše svetenje ni blizu kao sadašnja i dodaje da će imati mnogo volje i energije da govori o Kosovu i Metohiji, pozicije Srbije danas i odnosu države prema crkvi. Za mene je to velika čast i prilika da govorim istinu, da na sve, da predstavim ono što radimo i da odgovorim na sve neistine. I uopšte se neću libiti da onima koji su tražili moju anatemu i govorili najlošije stvari, da odgovorim ne uvredama, već činjenicama i da govorim o budućnosti Srbije. Tako da verujem da ovo prisustvo saboru gde ću moći da kažem šta mislim i odgovorim na svako pitanje jeste od značaja za dijalog, razgovor i to ljudi koji ne moraju uvek isto da misle. Ja mogu da vam kažem i koliko vladika je sa oduševljenjem podržalo predlog Patrijarha Irineja, ali to ovim Đilasovim čaušima se nije dopalo, pa to nisu javljali svojim novinama. Vojno-policijska parada u Nišu je bila izvanredna. Ostavila je veliki utisak na sve građane naše zemlje i jako smo ponosni na nju, kaže predsednik Srbije. On pojašnjava da je parada organizovana da bi ljudi videli koliko je Srbija napredovala za poslednjih 5 godina, koliko je nabavljeno novih borbenih oružja i oruđa. Kao drugi razlog, Vučić kaže da je maršom veterana, policajaca i vojnika posvećena pažnja i vraćen ponos ljudima koji su učestvovali u odbrani Srbije i srpskog naroda od 90. godina. Ta parada je pokazala sveukupnu nacionalnu i ekonomsku konsolidaciju Srbije. I nacionalnu i ekonomsku. Dakle, toliko da napredujete. Dakle, jedan aparat MiG-29 je 45 miliona evra prosečna cena. Sa punom opremom računajte 80-85 miliona evra. Vi ih imate 9 u vazduhu. Imate ih 14, dakle, ćemo ih imati do kraja godine. Samo izračunajte koliko je to stotina miliona evra, da ne kažem milijardi. A neću da vam pričam da smo pokazali i Alas, u čije smo razvoj uložili desetine i desetine miliona evra u našu vođenu raketu, koja pogađa do sada na 26 km i u pustinjama i u Kazahstanu već pogodila. Dakle, gde smo gađali Nora, koja pogađa i na 30 i na 35 km i tako dalje. Vučić odbacuje kritike pojedinih medija, posebno stranih, da je cilj vojno-policijske parade bio podizanje kulta ličnosti. Ako neko hoće da mi kaže da je kad Macron drži defile to kult ličnosti, onda je u redu. Ili to važi samo za nas na Balkanu, pošto mi valjda ne smemo da radimo ništa što ovi veliki smeju da rade, konstatovao je Vučić. On naglašava da je kod nekih ona izazvala nelagodu. Kod dela zemalja u regionu, kod nekih nisam video čak ni nervozu, zato što hoće da grade dobre i prijateljske odnose sa Srbijom. Kod nekih sam video nervozu. Video sam nervozu u Prištini, video sam nervozu u delu sarajevskih medija koji su izmišljali. Evo, vi ste mi svedok, ni jednog sekunda nisam izgovorio reč rat. Oni su svuda stavili citirajući Tita negde, a ja sam namjerno čak i iz Titovog citata izbjegao tu reč da iskoristim. I oni su to stavili u prvi red kao da je neko negde nekome pretio, iako nije. Ali zašto sam ovo rekao? Logično je. Oni koji su želeli, postoje mnogi, ne mnogi, ali neki u okruženju, koji žele slabu Srbiju. I samo slab Vučić, koji bi napravio Srbiju slabiju, a ne snažniju. Srbiju koja bi imala najmanji rast, Srbiju koja bi ekonomski najslabije napredovala, Srbiju koja ne bi imala vojsku, pih, oni bi volili tu Srbiju najviše na svetu. Ja im se izvinjavam što nije tako, što Srbija mnogo brže napreduje, nikoga ne ugrožavajući, što je Srbija prošle godine imala i najveći rast i što je pretekla sve po platama i penzijama sem Crne Gore, ali se približila Crnoj Gori, pa očekujem i to za godinu i po dana da preteknemo, da budemo broj jedan po svim parametrima u regionu. Govoreći o incidentima lidera i pristalica opozicije u centru Beograda, Vučić je rekao da je to vrlo loše,
da su time bili ugroženi životi ljudi i dodaje da će se zalagati da vlast i opozicija razgovaraju u parlamentu. Ako nešto mogu da uradim da pomognem da ti ljudi razumeju, zamoliću sve naše ljude iz parlamenta da ih još jednom pozovu na razgovore, da sednu za kakav god hoće sto. Hoće pravouga, oni okrugli, romboidni, ovakav. Neće oni kod mene. Neće oni kod mene. Oni su, u tom ponavljam, 50 puta rekli da sa mnom neće da razgovaraju. I Đilas, i Stefanović, i Obradović, i Anasonović, i svi. Malo neće, malo hoće. Pa šta sam ja? Da znam, malo hoće, malo neće. Pa malo da razgovaram, malo da ne razgovaram. Neće oni sa mnom. I nisam ja mesto za razgovore. Mesto za razgovore sa njima su ljudi u parlamentu. Ja ih pozivam da to rade. Ja ih pozivam da to urade. Posebno pozivam one koji treba da budu malo odgovorniji. Srbija je nezavisna, slobodna i suverena zemlja. I za razliku od nekih prošlih vremena, danas niko ne sme da se usudi da predsedniku niti bilo kom drugom građaninu Srbije izdaje naloge i naređenja, poručuje Vučić. Ponosan sam što vodim takvu zemlju, kaže Vučić povodom optužbi bivšeg predsednika Demokratske stranke Bojana Pajtića, da izbori zavise od toga kada će Vučić da, kako je rekao, ispuni zadatak stranih gazda i prizna nezavisnost Kosova. Ne postoji svetski ambasador ili zvaničnik koji može da mi kuca na vrata i da ih otvara nogom, kao što su to nekada radili, zaključio je Vučić.